Igor Savić vlog by momci sa selo. Tišina bre, da se nešto vidimo kontrast, druže. Znači, evo sad se vidimo, druže, kako si mi ti nađe, da te dira neko, druže? Ne dira, bak. Ako te neko dira... Zva bi ja tebe. Ako neko dira, doma krenu da bežimo, druže. Odmah, tako oba trojica. Zajedno. Kaj malo šeta, malo divana i tako po selu, druže. Selska i dila, evo, znači, kamermana divan, i glumca. Divan imo bio. Nema ga, bolestan bio, druže, preprcao. Šal mi se, druže. Fanovi, druže, znači. Jo, madafaka, smanjila se, druže, ovi demači kod kamere, kod glumca, druže, malo da imamo šta se dešava sa njim, zvao nas, kaže, dođite, hoće prepiše testament. Da nasledimo, znači, od Dragojna, Belje, Pavlovića i Manje, šalim se, buraze. Portka, naslijed. Portka, kamera, znači, idemo kod kamere, brzom, brzinom, bre. Pa, stao si u govnu, a nije. Čekaj, masne mi ruke, otvaraj vrata, uf, ja nažulja ruku, druže, otvaraj vrata, di... Kje kurac, bravo, ajde, zano, prati me, bre, ali prati me, evo, stili smo, druže, stili smo da malo snimam vlog i tako poližete smog, šalim se, jo, polako, divlja, Zvonce, zvonimo, alo, kamera! Tu su vile, lopata, šta hoćeš, druže, znači nemoj biti metiljiv. Uzmeš vile, malo lopatu, malo izlopataš. Gdje ste, drugari, ona su u nekom novom vlogu, malo, jo, malo spenjite na džanarik, uzmeš malo, promirišeš džanariku. Da li miriše, da će da rodi, da ćemo da uzmemo love. Malo iznjakaš, malo slekoj, malo se baciš ovdje. Ne samo kompjuter i sam, i onda ideš kao robot, druže, znači moraš malo znači neki akcije iz poljana, njiva, priroda i dila. Uzmeš čist vazduh, znači jedno sam uzmeš ovo. Šta blejiš te... Nisu naranili, ne mogu od ovih ovaca, sam idem da ih utišam pa ću onda nastaviti sa vlogom, jel tako, tako je bre. Bacamo Rimu na poljani, mi, ajde malo i ti brate, čuj se i, sta... Jesi živ, šta se dešava s tom? Tu sam, baki, jedan. Odjebo si nas kao niko, druže. Jedan sam živ, pa ne, upao sam u keš neki, pa zato. Opa, ko jebe ekipu, je moj druže, znači. Tako je, baki. A ribe lude za tom, pa miriši malo viš ovaj romantik, znači, jedan. Vidiš kako miriše. Pa kešak lude naopak, hoće kešta. Vidiš tike, pa druže ubice, druže moj fila, druže, cijel život si, cijel život si voleo fila, šalim se, druže, pa kako neće biti prlja kad njemo poranju burazerve, poranju. Vidiš kako je to, druže. Či, njiva, druže, možda sereš gde hoćeš, znači, zatrpaš, malo guneš nogom, kaš seljaci, pa jesmo seljaca kulturno sve, znači, malo si iskakiš, malo isprdiš, ovdje jedan šimšiš, druže, i tako, znači, sve procvetalo, bit će, druže, hrane za džaba. Za džaba. Važi, važi. Evo vidite, znači, kaže, hoće devojku da ima. Pa druže, ne možeš imati devojku da budeš metiljiv, sav nježan i to gradi to. Znači, moraš malo šašova, druže, znači, da izašoviš malo. I onda, znači, zašoviš hektar jedan sašom ručno. I onda, druže, znači, riba svaka hoće s tom, onda si jak, lud, znači, ruke, polegoke se, kad udariše, ona poludi, haos, uzbudi se. Samo ašov, i onda, znači, ašoviš zemlju. Evo će kažem što je ovaj gospodin. Ja tako bi... Istina je, ovaj, baš ti, nedavno su... Ja dašovim. Nedavno su bili u kafiću i on je teo da priđe jednoj ženskoj, sviđa mu se, međutim, bio gladan. I otišao da jede, kad se mi vratili, on je otišao. E sad sljedeći put, ima da jede prije nek što dođemo i onda će da priđe. Jel ovo tvoja njiva da ne ašovim džabe vam? Tere, sve to moje, sve. Družino moj da izašovim sve, sve. Znači, alo bre, gdje ste lude, dođi vamo da ašovimo zajedno koja hoće jedu. Znači, kod njega je stomak. Ašo bre, gore da nam rambo. Ja će od ljubavi. E sad da skratimo priču, hoće čovjek malo da peva. Znači, sad će jednu pesmicu otpevati, a vi komentarišite u porukama da li čovjek lepo pera i da li da nastavi sa tim. Jeste, ali prije toga da kažem nešto. Imamo problema sa, trebaju nam glumice, znaš koje da glumi, jer ove što su do sad glumile, udale se. Samo glume kod nas par i udaju se. Prema znači, tome, koja hoće da su dane glumi. Jeste, prema tome zvao sam jednu, ovaj, tu najljepšu jednu devojku u Bogatiću, možda i u okolini, međutim kultura mi odbila ne hvala i sad tražimo. Znači, ja ću im besplatno pevati na svadbi, svadbama, na rođendanu. Kad i desane mesa, onda ja zapevam i rasteram goste. Vidiš detelan, bit će zečeva, malo isprljamo noge, malo isprljaš. Osjetiš bre prirodu, malo šta ga je detelina, druže. Patio malo i ovo, druže, džanarike. Hajde, ozbiljite se na seri bre, kreće, 3, 4, sad! Gdje si bila, kada sam te zvao, da ti kažem, draga, zadnji put. Da ti kažem koliko te volim i da više nisam na te ljubav. Bravo, bravo, maestralno. Pa mogu ja sam malo izrepujem moje, možda? Kako da ne, kako da ne, volim, ja ću uvijek ti na... Možda su muzike. Pa kaže... Proleće na moje, selo sleće, ja iz obora skupljam smeće, ja iz obora skupljam smeće, mene nijedna luda neće, a nije takav on, s krmačicom zajedno smo, pardon, ne znam pesmu ja, i zato mada faka, jo, repujemo na livadi mi, tu je i Belja, tu si ti, tako je, neka, vidimo se posle, nekome tamo, neka njiva čeka. Ture, zauta je tu je baja. I hoće malo da nam ližu jaja, ups, ova seca, čovo, ne, jo, idem malo strpiti, aj čao. Aj čao.
kad si moja bila, ja sam grešnik bio, drugom sam te prepustio. Pa su noći bolne, suze prolivene, jedino se pitam, misli na mene. To je ludo, poginuću! Imaš li malo ljubavi za mene, pa makar i lažna bila, ja bih teo da te ljubim, kao niko što je. Da te ljubim, da te grlim, iznad duše tvoje. Bravo, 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 daj se, bravo, daj se. Pite neko tebe. Kažu, ja kažem, što džabe s nama glumiš, sve će lovo pevanje, on čovjek neće ti izgledati. Ne, ne, ovdje je dobra lova u glumi, evo plaća me, nađe plaća ću ovak. Pul HD mi koliko hoćeš, druže, znači, evo ti maranice. Ne, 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 imam para, imam para, imam para. Ko ima neka zauda i devojka, tu je Igor, mislim... Krčma, ko je Igor? Krčmalica, koji sad Igor? Voli luda dva komada. Teško će s ovim se zadržati, a meni daj šta daš. Ja sam lud, bre, ja sam lud, bre, ja sam lud! Tačno, jak si bilju. Gdje me vam? Gdje ćeš, bre? Ja prutiš da išicam ko ne sluša, znači da ti išicam, ako se prije. Po guziću sam išicaš kad ne slušaš, bre, ja vajem, viroletnika, druže, tuđe košinu ne baćemo. Biš, bit ćeš bivem. Znači, bit će robe, druže, bit će robe. Hajde nastavi ti kopanje, jer nisi ni za što drugo. Možda ćeš iskopati zlatan ćup. Ali mi smo za razliku od ostalih internet djece izašli napolje, osjetili prirodu. Čar. Jeste, stvarno je lijepo ovdje, milina šetnja. Znači, moraš malo da staneš u govno malo, to da osjetiš malo čar prirode. Ti stani, ovaj, ti si ovako. Da stane u sam sebi, sam sebi da stane. Mokra, polega patika, mokra od djeteline, vidi ovači. Kad ti osjetiš kalju, znači kalju... Devojke, savjetujem vas da, mislim, uopšte s njim ne stanete nikdo to. I sad, vidjet ćemo šta će biti... Gdje nada Ašo? Ašo, Ašo. Vrijeme, fino. Prelepo je, samo pada mrak, ja se bojim mraka, tako trebamo kroz okake. Sljedeći ćemo neku mračnu parodiju da sastavimo. Sa Ašom? Sa ženskom, sa ženskom. Ženskom, e da, ženska koja hoće da se javi, slobodno nek se javi u inbox ili meni ili Igoru, Igoru slobodno i ovaj, nema ništa da se i drugom Igoru. Stani malo čovječe prokleti, nećeš lovu grob odneti i sve nas čeka 2 metra bez geometra, sa Ašom drugom. A naravno što ove zaudaju, odmah poslije druge parodije udaju. A pusti bre ribe, kojih jebe, one hoće lovu, mi nemamo lovu, mi nismo za njih. Što lažiš kad mi plaćamo? Aha, pa da, da, mi da, plaćamo, da, idemo ljudi, znači, ajde. Tišina bre, tišina, vidiš, znači, druže, ključ od Porschea, vidiš šta vozi glumac, ključ od Porschea, druže. Kineski. Alo bre, nemoj da nas ofiraš. Na ovo pičke padaju, druže, na ovo padaju pičke. Na figa padaju ovako na frizuru. Ja, na pošto, frizuru. Nemam, pošto nemam kose, padaju na ovo, druže. Alo bre, ne posmijali se. Tako je bre, tako je bre. Evo, burazili pred kraj vloga, znači tu je gospodin Belja Pavlović, on će odgovoriti na ovaj komentar. Napisali nam fanovi kako nešto nije ova nova parodija okej, okay, kako to nešto naš može bolje i kako tako ne... Sad ti njima objasni šta se tu dešava. Da mi se to tako lako sve. Pa znaš šta nije lako snimati, od drugo i meni se ne sviđa svaka pesma od svakog pevača, svaki film se ne sviđa. A i što je pravo? Ne komentarišemo. Jeste, i ne komentarišemo, ali ne može uvijek biti, ali dosta se njima sviđa, uvijek će biti neko kome se ne sviđa. A to jest. To si kao i politika, ono se ne sviđa, ona partija, ona, prema tome ima dosta kojim se sviđa, ali dobro, poštujem i te kojim se sviđa. Ne, ovo je bilo samo tri ta neka hejtera koji kad bi radili, full ne bi se svidjelo. Poštujem ja i ti koji... Ali mi sada njima najavimo da uskoro, znači, stiže najnovija parodijena filma, znači, Kidačina, krim i akcija. Yes. Snima se, vidjet ćemo čak i u Salažu kod ovih burazina. Međutim, poštujemo i te ove negativne komentare, i to nam dobro. Negativni komentari poližu nas po... Ne, nemojte se sviđati Igora. Pa ja, daj da usrkne malo druže, znači. Znam se zapravo za jednu žensku, ima jedna ženska u full, znači tu, znači full HD mi on nešto će reći, znači da će te pozdraviš. Pa nije ta ženska, ali ovaj, sad Igoru se sviđa njena sestra, vidi u kafiću i to, to je kada je bio glavno. Ne smijemo tužiti nas, ne smijemo tužiti nas. Ne spominjamo imena, ne spominjamo imena, ali tako bre. Nije smijemo da priđe, bi si gladan bio, ali sad kad budeš sve sljedeći put, prilazimo, prilazimo, tako je bre, tako je bre. Momci sa sela, druže, znači. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Ma nije, malo smanjio ovo da srkne, malo nije kako se skuo čaj. Ovdje smanjio. A, možeš se udati. Uf, ja umirišu na kafu. E. Ovdje smanjio. Aha. Ne boj se, ne boj se, alo bri, alo bri. Evo ga, sjeda, znači. Nas dva brata, oba muzikanta, muzikanti. Prevaranti. Kaže, da li mi je ono tad, već da smo zbog dvojice čeli? Jeste, jeste, to je moj sin. Samo da znate, ništa neće na svijetu ovo. To da znate. Ja neš, idem kući, aj čao. Sve prepisujem ženski. A, bože, ja sam mislio... Nema ništa od tebe.
Pa daj mi kad te molim malo, daj mi, znači nema malo. Ništa od toga. Daj mi krmačicu, krmačicu jednu. Nemam ništa bre. A oni krma. Nema ništa, pa krmačicu jednu. Pa kako krmačicu? Sa selom.